U osnovnoj školi Jovan Šerbanović u Ranucu u sredu 15. maja održano je finale kviza E-prirodnjaci, na kome učešće uzelo 6 osnovnih škola sa područja opštine Petrovac na Mlavi. Ovo je posljednja faza takmičenja u kviza E-prirodnjaci, koji je deo projekta koji je prošle godine prošao na javnom pozivu Centra za promociju nauke. To je jedini projekat iz našeg okruženja koji je prošao. Autori tog projekta su kolege koje predaju prirodne nauke u našoj školi, odnosno u petom razredu, nastavnik biologije Marko Blagojević, nastavnica biologije Mirjana Lukić, nastavnik geografije Spasoje Popović i ja. Pre ove faze takmičenja imali smo dve faze, ovo je treća, imali smo takmičenje u svim osnovnim školama koje su imale mogućnosti i želele da se priključe sa teritorije naše opštine. To su škola u Oreškovici, škola u Rašancu, odnosno Kamenovu, Melnici, Stamnici, škola u Velikom Laulu, u Šetonju i naravno u našoj školi. Znači, 6 škola je učestvovalo zajedno sa našom i to je bila prva faza. U drugoj fazi imali smo polufinala koja su održana u Rašancu i Šetonju i iz tih polufinala 14 učenika se plasiralo u današnje finale. I danas će pokušati da ostvare što bolji plasman, jer su za njih predviđene odgovarajuće nagrade. Nagrađeni su neki učenici i u polufinalima, naravno. Tako da, eto, jedno lepo druženje na prvom mestu, a uz sve to, naravno, i promocija prirodnih nauka u petom razredu kao, da kažem, deo, odnosno uvod u njihovo dalje obrazovanje i shvatanje da prirodne nauke nisu neki bauk, nego jednostavno da one mogu da se uče na raznorazne načine, ne samo iz knjige, nego sa interneta, kroz razne igre. Pitanje su biologija, matematika, geografija. Upravo je to razlog zašto smo mi baš izabrali ove tri nauke, jeste novi plan i program u petom razredu, a i takođe, Krsto je malo pre pričao o tome, cilj jeste da približimo učenicima upravo te nauke koji su im, da kažem, do nekle strane. Mislim, na matematiku naravno ne mislim, ali na biologiju, geografiju da, jer imali su poznavanje prirodne društva, sad je to su posebne dve nauke i jednostavno to je jedan od načina širenja znanja i približavanja tih nauka učenicima koji dolaze u peti razred. E sad jedno pitanje, da li kviz podrazumeva posebno matematiku, posebno biologiju ili je to sve u sklopu tih pitanja? Sve je u sklopu, čak imamo i pitanja koje su matematičko-biološke ili geografsko-biološke ili biološko-geografska i tako dalje. U pitanju su međupredmetne kompetencije koje u petom razredu moramo da razvijemo kod učenika, isto kao i IKT njihova znanja. Upravo pričamo o kvizu, važno je da napomenem da pričamo o kvizu na internet platformi koja se zove Kahoo. Učenici su u našoj školi upoznati, učenici starijih razreda jesu sigurno, a čini mi se i učenici mlađih razreda sa upravo tom platformom koju možemo besplatno koristiti na internetu. Ovaj put, eto, uspeli smo da organizujemo kviz u školama u opštini koji su imali te mogućnosti i naravno finale je danas u našoj školi, 14 učenika učestvuje u finalu. Iz kojih škola? Iz škole, osnovna škola profesor Brana Paunović iz Rašanca, osnovna škola Žarko Zrenjanin iz Velikog Laula. Da, učestvovali su, sve škole su učestvovali, ali u finalu učestvuju ove škole koje sam ja pomenuo, 4 škole. I Šetonje, da, izvinjam se, škola iz Šetonje. I pomenuli ste vašu školu, čini mi se. Naša škola je tu kao domaćin i učesnik finala, da. I šta mislite, ko će se tu najbolje pokazati? Pa mislim da su već pokazali dosta veliko znanje i mi smo ponosni na, ne samo na naše učenike, nego učenike osnovne škole u celoj opštini i mislim da dobro vladaju. Mi smo svedoci da deca koriste danas pametne telefone, evo mi smo im te pametne telefone stavili u ruke da bi radili, učili, jel tako? Upravo i to jeste cilj ovog projekta, da deci to što vole, jel tako, da iskoriste upravo u neke edukativne svrhe, a ne samo za zabavu. Da. Mada i ovo zabavno jako, vidjet ćete posle kako se raduju kad odgovore tačno na pitanje. Pa po ovom mišljenju jako su pozitivni i dobri su, zato što smo uspeli smo da deci pokažemo da internet nije samo Facebook i da internet nije samo YouTube i da preko interneta
u stvari generalno kompjuteri, mobilni telefoni nisu samo igrice, već da može to da se iskoristi i da se nešto nauči. I ovakav kviz je predstavljen opet kao neka igrica, što je deci zanimljivo, ali opet ih je zainteresovalo i opet otkrili su tu stranu učenja i mislim da je jako pozitivno i da treba da se nastavi. I sa ove godine to su bili učenici petog razreda, pa možda sledeće godine i učenici i šestog, i sedmog, i osmog i tako dalje, i jako pozitivna stvar. Koliko su deca bila u stvari spremna, sa koliko volje su krenula na ovo takmičenje? Bile su spremne, uglavnom, kada smo mi to predstavili, kada smo rekli da će to biti sada preko telefona, preko kompjutera, to je odmah zvučalo wow, kakav kviz. I taj prvi krug tada su učestvovali svi učenici petog razreda i baš je bilo, sećam se pošto sam ja tu bio zadužen, bilo je dosta pozitivne energije, išla su u pitanja, meni je tačno, pa meni nije tačno, i odmah se videlo kod dece ta zainteresovanost, to hoću da pobedim, hoću, tako da u suštini mislim da je super i da je odličan način da ukažemo deci u stvari koliko je internet dobar. Mislim, mi svi sada pričamo kako je internet loš, kako svašta vreba, u stvari internet je jako dobar. Svašta može da se nađe, znanja. Tako da, svaka generacija, sve, hajde da kažem, mi uvek kažemo, ova deca su napredna što se tiče toga, tehnologije, ali nisu. Ja kada gledam učenike, oni dalje od Facebooka i YouTube-a mrdnuli nisu. I bez obzira što oni znaju da koriste te telefone, ja kada im kažem, istražite nešto, nađite nešto na internetu, prezentaciju, oni svi stanu. A samo kada bi ukapirali kako se to radi, da u stvari da nauče da se zainteresuju, videli bi da u stvari nema potrebe više za udžbenicima. Znači, nema potrebe. Mi gomilu informacija imamo na internetu, samo je problem razviti svest šta je dobro, šta nije dobro, čemu verovati, a čemu ne. I naravno za najbolje takmičare predviđena je jedna lepa nagrada, to je jednodnevna ekskurzija i pretpostavljam da je to motiv više da budu bolji danas. Pa da, naravno, deci uvek kada kažemo da postoji neka nagrada, da li je to ekskurzija, da li je to neki poklon, naravno da se deca više motivišu, jer naravno svi mi kada smo bili deca i danas generalno svi volimo da dobijemo neku nagradu. I naravno, kakva je saradnja osnovne škole profesora Brana Paunović iz Rašanca sa upravo osnovnom školom domaćinom? Pa sjajna je saradnja. Opet moram reći, opština Petrovac na Mlavi, sve su, ajde ne računaj, ajde, sve škole su manje i uglavnom nastavnici većinom rade u više škola, tako da neki nastavnici koji su ovde takođe su i u osnovnoj školi profesor Brana Paunović. Tako, većinom je opet i mlad kolektiv, svi se družimo, svi se vidimo, svi se javljamo, tako da smo stalno u nekom kontaktu, tako da mislim da je sjajna saradnja i da će se tako nastaviti. Evo, kao direktor škole u kojoj se odvija finale kviza e-prirodnjaci i naravno i kao rukovodilac aktiva direktora, želim da kažem da sam izuzetno ponosna i srećna što je došlo do još jedne saradnje među nastavnicima iz svih škola i još jedna aktivnost koja se protkala kroz najveći deo škola u našoj opštini. I videli ste i pre neki dan lep primer u biblioteci od saradnje među učiteljima iz osnovne škole Ranovca i gradske škole i biblioteke kao institucije kulture, što je veliki uspeh i veliki napredak i pokazuje da ćemo mi od prosvetnih radnika u ovoj našoj opštini videti još mnogo, mnogo lepih stvari. A ovo je prilika, pre svega, da pozdravim sve vaše gledaoce i vašu kuću koja redovno prati sve naše događaje i da vas pozovem na sledeći veliki događaj u našoj školi, naravno i vas i vaše gledaoce i naše kolege, nastavnike i direktore. Naime, sutra je otvaranje festivala dečijeg didaktičkog filma u našoj školi. Sutra je revijalno prikazivanje filmova, a u petak od 13 časova je projekcija nagrađenih filmova
i tako da je ovo prilika da dođu svi da vide šta mi to radimo u školi, odnosno koliko dobrih inovativnih stvari možemo da vidimo i u ostalim školama koje su poslale filmove i samim tim pokazali da film kao inovativno sredstvo i filmska animacija u nastavnim i van nastavnim aktivnostima zaista zauzima ono mesto koje i treba da zauzme i da se to mi posebno radujemo što smo mi domaćini jednog baš takvog festivala i što pratimo moderne tokove, odnosno još jednom želim da skrenem pažnju da moderna tehnologija postoji iz razloga da nam olakša život i da mi naučimo decu ne da budu robovi te tehnologije, nego naprotiv da umeju da koriste tehnologiju tako što će nadograditi i unaprediti sebe i primeniti je u svakodnevnim aktivnostima, a pritom se tako lepo igraju, druže, razvijaju svoju kreativnost, što nam je naravno i cilj.